Pošto dobro uveče, dobro vam še jednom, počne slus, saznat ću. Izvolite, pripremite se, je tako? Pa, ova je bolja, znaš? No. A pa ne, možda se ćemo vani. Ba stidi se, ne stidi se. Upozna veliku karijeru vašu. Ukrsti se. Levo di. Kona možete reći sad? Ime, pa ne brde ti. Nikad, nije tačno, nikad, nije tačno. Igore, ne, Igore, pitan se tebe, zbog koga je usa? Mišići, čuć. Jeste dobro? Odno... Zemlj. Ekskluzivno. Aha, vidi. Snim. Samo ostani tu. Već ja nemam gde. Pa u ovoj ljubi sad. Buši, dušo mene zaboravi. Buši, dušo mene zaboravi. Sve mene zaboravi. Te mene zaboravili. Pa, šram, što je to neki nazovan? Srušio sam se, sremoć, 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 sremoć. Treći svoj, sremote. Srabljeli, sremote.